Dobro večer, želim svima. U ime tima Sinergije pozdravljam svakoga ko je ovo večer prisutan i ko je sa nama. Izuzetno mi je drago što ću vam predstaviti jednog gosta koji dolazi iz Niša. Njegovo ime je Vladimir Penić. Vladimire, dobro nam došli i hvala lijepo što ste prihvatili naš poziv da budete naš gost večeras i da nam donesete jednu izuzetno interesantnu temu koju ćemo malo kasnije čuti. Vladimire, dobro nam došli i molim vas da sa par rečenica predstavite našim gledalcima. Izvolite. Hvala vama na pozivu i bolje vas našao i hvala na prilici da budem u vašoj emisiji, da predstavim ljudima rekonektivno isceljivanje. Hvala još jednom. Ja sam Vladimir Penić, praktičar rekonektivnog isceljivanja, živim i radim u Nišu. Trebao bi da vam kažem za početak par rečenica o rekonektivnom isceljivanju. Da šta je to, pretpostavljam da ima dosta ljudi koji se prvi put susreću sa tim. Rekonektivno isceljivanje je potpuno nov način isceljivanja. Prvi put je dostupan za nas, na našoj planeti do sada. Šta je karakteristično za rekonektivno isceljivanje? Karakteristika je glavna da to nije tehnika. Znači, nije čovjek osmislio rekonektivno isceljivanje, već je to dar božanski, dar prirode, dar univerzuma, kako vam se sviđa. Rekonektivno isceljivanje nadilazi tehniku, nadilazi osobine tehnike. U tehnikama postoji neka procedura koja mora da se sledi, da se poštuje kako bi tehnika delovala. To je vezano za sve tehnike, ne vezano samo za duhovni, spiritualni razvoj, za isceljivanje bilo kako. Sve tehnike iz bilo kojih oblasti života moraju da sadrže neku proceduru po kojoj se one rade. To je karakteristika tehnike. Rekonektivno isceljivanje je prevazišlo te nivoe zato što je potrebno da praktičar samo kreće sa namerom da isceljuje. To je sva akcija praktičara koju treba na početku da uradi. Samo kreće sa namerom da isceljuje klijenta, osobu ispred sebe, nebitno, ili osobu koja je udaljena, pošto može se raditi i na daljinu. I to je sve. Samim tim se pokreću rekonektivne frekvencije, rekonektivno polje energije se pokreće, aktivira i proces se sam dešava. Šta karakteriše tu rekonektivnu energiju? Karakteriše da je ona obdarena sopstvenom inteligencijom, nekom višom inteligencijom koja upravlja njome i upravlja čitavim tim procesom. Tako da je i praktičar istovremeno u samom procesu, deo je procesa kao i sam klijent. I seansa se dešava i praktičaru i klijentu istovremeno. To je kako Erik Perl kaže, mi smo samo činioci u božanskoj jednačini prilikom isceljivanja. To je lepo rečeno. Ja sam se prvi put, to je ukratko o rekonektivnom isceljivanju, pa pretpostavljam da će biti još pitanja i gledalaca i voditelja. Kako sam se ja prvi put susreo sa tim? 2010. godine sam prvi put saznao za rekonektivno isceljivanje. Gledao sam emisiju Na rubu znanosti na hrvatskoj televiziji, gostovao je Erik Perl. Erik Perl, već sam pomenuo njega, ajde mogu da kažem nešto više o njemu u ovom trenutku da se nadovežem. On je osoba koja je, da kažem tako, nama donela rekonektivno isceljivanje i rekonekciju. Erik Perl je lekar, hiropraktičar, bavio se svojom hiropraktikom, svojom hiropraktičarskom svojim lečenjima i onda u jednom trenutku su krenula da se dešavaju neke potpuno neobične stvari za vreme tih njegovih, ne znam kako se tačno nazivaju, ali su lečenja u pitanju. Počeli su njegovi klijenti ili pacijenti da doživljavaju različite senzacije, potpuno neke do tada za njega i za sve te ljude neviđene doživljaje. Imali su doživlje da su tu i neka druga bića u prostoriji, osim njih dvoje, osim klijenta i praktičara i tako dalje. Sada ne dajem previše detalja, to toliko nije bitno. Tako se pojavilo rekonektivno isceljivanje. Šta je tu najbitnije? Da u jednom trenutku je Erik postao svedok iznenadnih isceljivanja.
Znači, ljudi su polako postajali zdravi ponovo, uklanjalo se njihova nepoželjna stanja, bolesti i tako. Nije imao objašnjenja za to. Nije uopšte znao o čemu se radi kad je sve to krenulo i sam je bio zatečen takvom situacijom. Zatim se to dosta proširilo, institucije određene se zainteresovali i laboratorije, instituti krenuli da izučavaju to. I eto, to se desilo 1993. godine. Tada smo mi kao vrsta došli na duhovni nivo ili nivo svesti da možemo da se povežemo na rekonektivne frekvencije. Inače, one su, da kažem, za našu vrstu nove, inače same rekonektivne energije, frekvencije postoje od uvek, od samog postanja, ali su od tada za nas dostupne, tako da je to prilično nov način isceljivanja. Krenuo sam da govorim kako sam ja saznao za to 2010. Kako sam već rekao, odgledao sam emisiju Na rubu znanosti gde je Erik, kako sam pomenuo, gostovao. Meni se to jako zasviđalo, ja sam i ranije sam se bavio tehnikama samorazvoja, spiritualnog razvoja, ali za tako nečim sam tragao. Mene to oduševilo što postoji tu neka viša kosmička inteligencija koja upravlja time i vodi proces baš onako kako treba, kako je najbolje po samog čoveka, po klijenta. To je za svaku osobu potpuno različito, šta je potrebno svakome od nas, u priličnoj meri se razlikuje. I to je mene magnetski privuklo tome. I od tada ja pokušavao sam da se sam povežem, pošto tako je i objašnjeno. Svako ko dođe u kontakt sa Erikom, ne mora to da bude kontakt uživo, da budu fizički u istoj prostoriji, ali odgleda neku njegovu emisiju ili samim čitanjem njegove knjige, samim prijemom tih informacija, ljudi se povezuju na rekonektivne frekvencije. Tako sam ja pokušao, zatim sam došao do knjige, napokon nekako, i nakon čitanja knjige uspeo sam da se povežem, počeo sam da osjećam senzacije na svojim dlanovima, prvenstveno, zatim i sam ušao u to polje rekonektivnih frekvencija i od tog dana ja sam krenuo da to delim sa svima, sa svojim ukućanima prvenstveno i prijateljima i kasnije se to tako širilo i granalo. Eto mene sad ovde. To je ukratko kako sam ja stigao do rekonekcije, odnosno rekonektivnog isceljivanja. Da li to može svako da nauči, Vladimire, ili treba da neka osoba posjeduje nešto, ne znam da objasnim, ali vi ćete znati, znači da li može svako to da nauči? Da, može baš svako, apsolutno svako ljudsko biće da se poveže na rekonektivne frekvencije. Nije to samo za odabrane, naravno, i na sreću. To je dostupno apsolutno svima. Svako može da prođe seminar rekonektivnog isceljivanja, kasnije rekonekcije i da postane praktičar. Da to praktikuje. Postoje 2 nivoa tog seminara. Prvi nivo, tada ste praktičar i možete da radite za svoje sopstvene potrebe. A sa drugim nivom ste praktičar drugog nivoa, dobro, i vi predstavljate fondaciju rekonekcije time i možete profesionalno da se bavite time sa klijentima. To je razlika između. Inače, kao što sam već rekao, dostupno je baš svakom. Svako može to da radi. Kogod poželi. I vi znači pročitali ste knjigu, pa ste uspeli da se povežete kako ste pričali. Da li je neko vas podučavao rekonekciji? Ovako, kasnije povezao sam se putem knjige, prijemom tih informacija tokom čitanja knjige. Kasnije sam otišao na seminar da bi završio to kako treba i da bi dobio sertifikat da mogu da radi, pošto sam u početku uopšte nisam ni razmišljao da ću se time profesionalno baviti. Znate kako krenete sa tim interesovanjem i jednostavno to je polje mojih interesovanja od malena. Tako da me sve uvuklo ka tome i u jednom trenutku sam i poželeo, pošto je to baš ono što me ispunjava, i poželeo da se bavim time profesionalno. Tako da sam prošao seminar
Tu nema posebnog podučavanja, da to još malo pojasnim, pošto, kako sam rekao, nije u pitanju tehnika. Ne postoji tu tačno šta mi sada trebamo raditi rukama ili kako trebamo da se krećemo oko klijenta. Ne postoji striktna pravila vezana za rekonektivno isceljivanje. Kao što sam rekao, potrebna je ona namera sa kojom krećemo da isceljujemo i to je sve. Zatim, energija vodi praktičara. Ta energija vodi praktičara i praktičar se bukvalno prepušta energiji i pleše, igra se sa tom energijom. To je veoma lep osjećaj. I lep je osjećaj i biti praktičar, a i podvrgnuti se seansama rekonektivnog isceljivanja. Svakako su prijatne. A šta sve može da se isceljuje sa rekonektivnim isceljivanjem? Znači, za šta... Kako ste vi počeli? Znači, rekli ste da sa svojim ukućanima, naravno sa njima prvo, i na šta ste to primenjivali prvi put? Ovako, rekonektivno isceljivanje ne može da se radi namenski za neki deo tela ili za određenu, ajde da kažem, za određeno nepoželjno stanje. Ne može da se usmerava voljom praktičara na taj konkretan problem. To nije moguće, pošto sam već malo pre rekao da je obdarena sopstvenom inteligencijom ta energija i ona sama vodi proces. Tako da, kada se radi isceljivanje, radi se na svim nivoima postojanja. Znači, biće se isceljuje na svim nivoima. To jeste isceljivanje, nije lečenje. Šta znači isceliti? Znači povratiti celinu, povratiti neku celinu od koje smo se udaljili, neku prvobitnu celinu. Eto, znači mi imamo, osim ovog materijalnog tela, imamo i drugi nivoje postojanja. Sada kada mi ispadnemo iz balansa, poremeti se komunikacija između tih nivoa postojanja. Vremenom dolazi do disbalansa iz mnogih razloga. Isceljivanjem mi dovodimo taj balans, vraćamo balans u stvari, povratimo sopstveni balans i komunikacija između tih naših nivoa, znači između svih tih nivoa postaje prirodna ponovo, postaje punog kapaciteta i na taj način se nepoželjna stanja otklanjaju. Znači mi ne delujemo direktno na posledicu, na ono što se vidi na fizičkom telu ili što se vidi u... Ne moraju to da budu fizički izražena nepoželjna stanja, mogu i drugačije, kao što sam rekao, i na mentalnom nivou i na ostalim nivoima. Tako da se izlečenje bolesti javlja kao posledica, u stvari, povratka u balans. To tako funkcioniše. Tu je razlika u odnosu na lečenje, jer lečenje deluje na simptome uglavnom. Još nešto? To je tako. Evo, stiglo nam je jedno pitanje. Ta mi pita koliko tretmana se radi. A ovako, potrebno je 3 seansi rekonektivnog isceljivanja, tako je najbolje. Tako je ustanovljeno istraživanjima i tako je ustanovljeno praksom samog Erika i njegovog tima. Ustanovljeno je 3 seansi za redom, odnosno vezano 3 seanse je najbolje uraditi. Šta znači vezano? Znači idealno, znači da budu dan za danom rađeni ili s jednim danom pauze. Međutim, najdalje da budu rađeni u 10 dana, odnosno 9, da zadnja, 3. seansa bude rađena 9. dana. Tada se smatraju vezanim. U suštini ne mora tako da se radi, može da se radi po želji klijenta i po osjećaju klijenta, kako on to želi u tom trenutku, kako osjeća da treba da uradi, može tako. Ali kažem, ovo je najbolji su rezultati kada se na ovaj način radi. Seanse su, trajanje seanse oko nekih pola sata. Za to vreme klijent je potrebno da leži na leđima, da žmuri, leži na stolu za masažu, žmuri. Sad, žmuri nije obavezno, ali je poželjno radi delimičnog čulnog izolovanja, da bi mogao da se opusti u potpunosti, da bi imao svoje senzacije, unutrašnje osjećaje, da bi bili
kako da kažem, intenzivnije, da bi mogao da prepozna rekonektivne frekvencije. Inače, za ovaj vid isceljivanja nije obavezno da se bude u određenom položaju, meni se ugasio monitor, da se bude u određenom položaju ili da se to radi baš u neko određeno vreme ili period, ne. Klijent može i da sedi i da stoji, ali je ovako najbolje svakako zbog opuštenosti i zbog svojih unutrašnjih osjećaja. Ajde još nešto u vezi seansi da dodam ovo, posebno kad se čovjek, to sam ispustio da kažem, kad se čovjek susreće sa rekonektivnim isceljivanjem, posebno je tada bitno da se urade 3 seanse vezano. Jer, evo mogu da kažem iz moje prakse, dešavalo se da dođu klijenti koji su poprilično energetski zatvoreni i, na primjer, nakon prve seanse oni ne uspevaju da, tako da kažem, da osete gotovo ništa, što znači ja iz kasnijeg razgovora sa njima nakon seanse ja zaključujem da oni u stvari ne uspevaju da prepoznaju ili ne uspevaju da dozvole sebi da osete tako nešto. Jer za njih je to novo, mislim za njih, za sve nas, ali govorimo o ljudima koji se prvi put susreću sa rekonektivnim isceljivanjem. Tako da iz tog razloga kada se prvi put pristupa rekonektivnom isceljivanju su najbolje odraditi 3 seanse vezane. To je sad, već pomenuo sam iskustvo klijenata, da li da mi ovde imamo našu gošću koja je prošla rekonektivno isceljivanje i želi da podeli svoje iskustva sa nama, odnosno sa svima nama i gledalcima, tako da možemo da prepustimo reč njoj, ako se vi slažete, Žužana. Da, naravno, meni je izuzetno drago što ima ovdje jedne osobe koja želi da podeli svoje iskustvo sa nama. Nećemo je vidjeti, ali ćemo da je čujemo. Pozdravljam gospođo i molim vas lepo onda da podelite vaše iskustvo sa nama. Izvolite. Da se predstavim. Radim kao profesor u jednoj niškoj školi. Dugi niz godina se interesujem za energetsku medicinu, pa sam pre par godina čitala knjigu Erika Perroa, Rekonekcija, koja me oduševila. Slučajno sam saznala da u mom gradu živi praktičar rekonektivnog isceljivanja Vladimir Penić i kada se ukazala prilika, potražila sam njegovu pomoć. Ja ću ispričati šta se dogodilo sa mnom i mojom majkom posle rekonektivnog isceljivanja. Naime, ja sam letos imala u porodici velika opterećenja koja nisam mogla da podnesem i za posledicu imala sam 2 dana veoma intenzivne bolove u stomaku od dijafragme do dna stomaka. Kontaktirala sam Vladimira u vezi seanse, seansa je urađena. Sutradan, kada sam ustala, nisam imala nikakve bolove ni tada, a ni kasnije, što mogu pripisati samo seansi rekonektivnog isceljivanja. Moja opterećenja, između ostalog, bila su zbog moje majke koja je sa 83 godina operisana zbog preloma butne kosti. I njoj je Vladimir uradio 3 seanse u toku 3 dana. Kad se probudila posle operacije, na zaprepašćenje medicinskog osoblja nije imala nesvesticu, što je uobičajeno. I neočekivano se brzo oporavila. Posle samo 2 meseca pomaže se štapom, ide sama do prodavnice da nabavi namirnice i sposobna je da sama brine o sebi. Ja upravo idem od moje majke, ona sada i bez štapa hoda. Što je impresivno, Vladimir je pričao o tome da mi ne bitišemo samo na fizičkom nivou, nego na mnogim drugim nivoima. Smatram da je ovo rekonektivno isceljivanje njoj u toj meri pomoglo, samo pripisujem tim seansama. Ona je, mislim kao mnogi ljudi u našoj zemlji, bila veoma depresivna. Sada evo, prosto sam pod utiskom njenog nekog stanja radosti. Upravo idem od nje, što je, nemam reći, koliko sam zahvalna i Vladimiru i tim energijama. Na kraju bih nešto najvažnije
napomenula svim ljudima koji ovo slušaju, da čovjek je potpuno otvoren za taj novi način isceljivanja, jer u protivnom može samog sebe da blokira i ne dozvoli da primi dar isceljivanja. Možda se neko pita kako to da je moja mama bila otvorena, ali bila je zahvaljujući tome što ja se bavim jednim drugim načinom isceljivanja, pa je ona upoznata sa tim da postoje neke energije koje se emituju i da to može pomoći. Znači ja sam njoj omogućila sama da ona bude otvorena prema nečemu što nije uobičajeno i što nije bilo prisutno na našoj planeti u dalekoj prošlosti. Hvala. Hvala vama što ste odlučili da potkrepite sopstvenim primjerom našu priču i našu temu. Hvala vam puno. Da, svakako. Ja se zahvaljujem. Uvek je lepo čuti tako iskustvo, divno. Mislim, nemam reči stvarno. Ono što kažete već maltene su rezultati odmah dolaze. Tako da to je stvarno divno. Evo, imali smo tu i jedno pitanje, ali već je naša gošća dobila i odgovor. U stvari, naša gledateljka je dobila odgovor. Možda je Rada isto, verujem da se i Rada bavi rekonekcijom, pošto je odgovorila na pitanje. Je tako, Vladimir zna. Hvala lepo. Rado, hvala i vama. I imam pitanje, znači pričali smo o tome da može da se primenjuje i na daljinu rekonektivno isceljivanje. Kako, na koji način to radite ili da li vi radite isto na daljinu, Vladimire? Da, može da se primenjuje i na daljinu. Da, to radi svaki praktičar rekonektivnog isceljivanja. Tu nema nikakve ključne razlike između seanse kada je čovjek prisutan tu u istoj prostoriji kod praktičara ili kada je čovjek negde na velikoj ili ne mora da bude ogromna udaljenost, ali jednostavno nije u prilici da dođe do praktičara. Ne postoji nikakva ključna razlika. Razlika je u tome što krećemo da isceljujemo osobu koja nije ispred nas, nego osobu koja se nalazi negde udaljeno od nas. To je jedina razlika u toj nameri. Inače, ostalo je sve isto. Sada, poželjno je naravno da osoba zna. Poželjno je, mislim, nikad se ne radi, kako to da objasnim, nikad se ne radi samovoljno, nikad praktičar ne radi samovoljno nekom. Naravno, uvek se zatraži pomoć, opet na ekran, uvek se zatraži pomoć, odnosno ugovori, da kažem, seansa. I na taj način se radi. Bez obzira što praktičar nekom želi dobro, pitanje je da li ta osoba želi sebi isto to ili razumete, ili da li je dobro sa mog aspekta i sa aspekta neke druge osobe ista stvar. To je diskutabilno, tako da znači osoba kontaktira praktičara, sad iz izvesnih razloga nije moguće da dođe do praktičara i onda se tako radi na daljinu. Inače, još jedna stvar, praktičar može da pokloni, tako da kažem, svojim bližnjima, svojim prijateljima, nebitno, bitno da su bliski, može slobodno da pokloni jedno isceljivanje na daljinu, iako ta osoba ne zna, ali on u veoma bliskom odnosu ili vezi sa takvom osobom i zna da ta osoba uvek u svakom trenutku prihvata tako nešto. Tako da je to potpuno u redu, tako nešto poslati nekom, iako on u tom trenutku ne zna, ali vi znate situaciju, znate prilike u njihovim životima i onda znate da im je otprilike nešto tako potrebno. Želite da pomognete svojim bližnjima, to je onda u redu. Nešto sam htio da dodam, malo pre se Slađa zahvalila meni. Drago mi je da se zahvalja, ali mislim, htio sam da kažem da nije to zasluga praktičara, jednostavno treba biti zahvalna, ne ona konkretno, nego mislim uopšte svi mi trebamo biti zahvalni univerzumu, toj energiji, rekonektivnim frekvencijama. Još nešto da dodam kad sam pomenuo frekvencije.
to je malo drugačije, znači u rekonektivnom isceljivanju nemamo samo energiju, ono uključuje energiju, ali se širi na svetlost, neku vrstu svetlosti koja je iz drugog spektra koju ne možemo očima da registrujemo našim i informaciju, nose određenu informaciju sa sobom. Tako da sve to mi dobijamo samim isceljivanjem. Imaš nekih pitanja ili da nastavim ja kako želim? Ovo mi je jako interesantno što ste rekli, znači da osoba ne mora ni znati i kao i Rada piše da ne mora znati uopšte da prima isceljenje. Znači, može i tako da funkcioniše, da on uopšte ne zna o tome ništa. Da, može, ali onako kako sam vam objasnio, da sad ne ponavljam se. Da, mislim, to mi je jako interesantno. A recite mi, da li možda ima nekih smetnji kod isceljivanja rekonekcijom? Da li možda, ako neka osoba nije dovoljno otvorena za to ili kakve smetnje mogu da se pojave? To je tako nešto. Jedina smetnja za isceljenje ili isceljivanje je sama osoba. Znači, samo rekonektivno isceljivanje nema nikakvih problema sa bilo kakvim nepoželjnim stanjima ili tim, ali postoje osobe, retke su do duše, na sreću, ali ipak postoje, osobe koje neko nepoželjno održavaju, ne žele da ispuste to svoje stanje, ne žele da se odvoje od tog stanja. Svako ima svoj neki razlog zašto to tako čini, zašto tako živi. Uglavnom su to, sad kad ovako pitate ljude, da li ti želiš da promeniš, ajde da kažemo zdravlje, ne mora zdravlje, da promeniš svoje stanje, da izađeš od poželjnog stanja. Svako će reći pa da, naravno, pa zar ne bi, ko to ne bi želeo. Međutim, nije uvek tako, to se dešava na podsvesnom nivou. Znači, to deluje iz nesvesnog duha, ne iz svesnog duha. Tako da osobe u suštini najčešće uopšte nisu svesne da one same održavaju takva stanja. To je jedina smetnja nekom isceljivanju. Znači, osoba treba da želi, da istinski to želi, u srži svog bića, da to želi i onda ti dar, dobit će ono što je namenjeno njoj od strane univerzuma ili neke kosmičke inteligencije, kako god mi to nazvali, kako vam odgovara više. To je to, znači, potrebno je biti otvoren, potrebno je biti u stanju isčekivanja. Znači, ne očekivanja, znači da ne budemo sa nekim očekivanjem ili predrasudom. Tomu dođe isto očekivanje predrasude. S tim što se ne znam podijeni, na primjer, predrasude su baš nešto neprihvatljivo, a očekivanje se smatra, eto da kažem, socijalno prihvatljivim, ali je to u suštini jedno te isto. Imati očekivanje ili predrasude o nečemu što još niste iskusili, jedno te isto otprilike. Tako da treba biti otvoren u potpunosti i biti u tom iščekivanju da se desi ono što je potrebno da se desi. Znači, ne da mi čekamo sad, imam problema sa kolenom, ja sad očekujem da se taj problem reši na taj način i klijent može da ometa proces isceljivanja i sam praktičar. Tako da u ovom vidu isceljivanja je možda čak i bolje da klijent ne saopšti samom praktičaru da li, ako ima neko nepoželjno stanje, možda je bolje da uopšte ne saopšti, nego nakon seanse mogu da popričaju o tome ako već želi da podeli to sa svojim praktičarom. Tako funkcioniše ovo. Eto, to su jedini načini, odnosno jedini slučajevi koji mogu da ometaju rekonektivno isceljivanje. A da li može da se primenjuje na više osoba u isto vreme? To je odlično pitanje. Ne, rekonektivno isceljivanje i rekonekcija se uvek isključivo rade individualno. Znači, samo jednoj osobi, nikako većoj grupi osoba. To potvrđuje i govorio sam da je ova energija obdarena sopstvenom inteligencijom. To potvrđuje i ta kosmička inteligencija. Evo ukratko ću, postoji druga knjiga koju je priredio Eric Pearl i njegov u početku je bio klijent, kasniji saradnik Frederick Ponslow.
Oni su stupili u kontakt sa tom višom kosmičkom inteligencijom i poruke su kanalisane od te inteligencije kroz Frederika u seansama, zasebnim seansama koje su sproveli Erik i Frederik i snimali su sve to da bi zabeležili sve i to je kasnije priređeno i izdata je knjiga. Oni su toj inteligenciji dali naziv, odnosno ime, ne naziv, ime Solomon. Tako da postoji knjiga Solomon govori o rekonektovanju sopstvenog života. U toj knjizi su date, kao što sam već pomenuo, sve kanalisane poruke te inteligencije i knjiga je jako zanimljiva. Meni je bar bila jako zanimljiva, čak sam je čitao i drugi put, što za mene nije uobičajeno. Ja ne mogu da, kad pročitam jednu knjigu, vrlo teško se odlučujem na ponovno čitanje. Osim Solomona, samo sam ponovo čitao knjige našeg Živorada Slavinskog, jer su me one fascinirale. Inače, ovako, vrlo teško da pročitam knjigu po drugi put. Zato se malo udalje sa teme. Među svim tim porukama ima dosta poruka za same praktičare. I tu jasno Solomon govori o tome da se isključivo i jedino radi jednoj osobi, odnosno seanse su individualne, nikako grupne. Šta bi se dešavalo kod grupnih seansi? Pošto tu dolazi, kada se radi rekonektivno isceljivanje, dolazi do sjedinjavanja životne energije praktičara, životne energije klijenta i samih rekonektivnih frekvencija. Dolazi do sjedinjavanja i prožimanja i kada bi se radilo o većoj grupi ljudi, došlo bi do mešanja biopolja i to ne bi bilo dobro. Dešavalo bi se da ljudi pokupe međusobno jedni od drugih nešto. Da li je to dobro ili loše nije bitno, ali nije nam potrebno nešto što je tuđe jer imamo dovoljno svojih stvari. Da li su pozitivne ili ne, to je nebitno. Zato se to nikada ne radi tako grupno. To je ono ukratko. Ima mislim dosta baš o tome da se govori, ali da ne zamaram gledalce, da promenim još neka pitanja da odgovorim. Meni je palo na pamet jedno pitanje. Ja mislim da kod svakog isceljivanja, mislim ljudi koji rade isceljivanja, sad bilo kakva vrsta isceljivanja je u pitanju, uvijek ima neki koji, da tako kažem, ne rade kako valja ili kako treba. Kako prepoznati pravog iscelitelja, rekonektičara? Dobro, i to je malo šira tema. Prvo što bih htio da kažem, mi nismo iscelitelji, mi smo praktičari isceljivanja. Ja konkretno praktičar rekonektivnog isceljivanja, postoji praktičari drugih vidova isceljivanja. Jedini iscelitelj je naš stvoritelj, ili tako? Kako ga ponaziva? Znači, mi smo praktičari isceljivanja, prvo to. Sada, u rekonektivnom isceljivanju je veoma dobra stvar što je u priličnoj meri ljudski faktor isključen, tako da ne može da dođe do bilo kakve zloupotrebe ili do bilo kakve greške. Kao što sam pomenuo, nije tehnika, već se proces dešava sam vođen inteligencijom sopstvenom. To je jako bitno. Tu se praktičar samo prepušta i ne može nikako da uči. Bilo koji praktičar, znači isto je da li došli kod nekog praktičara u vašoj blizini ili kod nekog ko je dalje ili kod nekog koji iz potpuno druge zemlje, možda vam to zvuči, kako da kažem, primamljivije, egzotičnije, isto je. Govorimo o rekonektivnom isceljivanju. Zato što, kao što sam rekao, ko zna koji put ponavljam dosadići ljudima, nije tehnika. Znači, proces se dešava vođstvom, pod vođstvom inteligencije sopstvene. Znači, sad, kako odabrati praktičara? Pa, najjednostavnije je odabrati praktičara po senzibilitetu. Kao što inače birate ljude u životu za bilo kakvu komunikaciju ili bilo kakav odnos sa ljudima u životu, birate po sopstvenom senzibilitetu, koji vam ljudi odgovaraju i koji vam prija, čija vam energija prija. Eto, po tome je najbolje odabrati praktičara. Znači, kontaktirate eventualno više praktičara, porazgovarate sa njima, iz kontakta sa njima vidite, odnosno ne vidite, osetite, mi to ne znamo, život treba da se osjeća, to je ono, život ne treba da se razmišlja, da se projektuje kako treba da izgleda, ne, samo trebamo da osjećamo, znači, ko popričate sa više
praktičara. Mislim, ne morate tako, to je ono što mi pada na pamet. I odaberete onog ko vam najviše prije to. Jednostavno. Da, pa šta univerzum odluči, jel tako? A recite mi, da li možete vi da nam neka iskustva ispričate, znači nekih, ili možda vaših ukućana, šta je bilo, šta su oni osetili, kako su oni pristupili tome kad ste počeli na njima da, ne kažem vežbate, to je jako ružna reč, nego kad ste vi počeli da praktikujete isceljivanje, u stvari rekonekciju. Dobro, pa mogu da pomenem neka iskustva. Generalno, malo da pojasnim kako to ide. Ne postoji nikakva baza ni na matičnom sajtu rekonekcije, ne postoji baza sa podacima gde možete, bar za sada mislim, možda će nekad biti sačinjena ta baza, sastavljena, ali za sada ne, gde postoje neka iskustva klijenata. Razlog je zato što mogu dva čoveka sa istim simptomima da imaju potpuno različite iskustva. Znači, niko to unapred ne može da zna kako će ići, kako će se razvijati proces rekonektivnog isceljivanja. To zavisi od mnogo faktora, ali mi nemamo uvid u to kako će to biti. Ni mi, kad kažem mi, mislim i na klijente i na praktičare. Tako da, takve podatke teško da možete naći. I nema razloga da se daju, jer onda to može da podstakne očekivanja kod nekih klijenata ljudi koji žele da dođu po prvi put na rekonektivno isceljivanje. Jer vidite će, vidite ovaj kako je prošao, ja želim tako isto, ja želim to, ali pitanje, razumite, zato se takve baze ne sačinjavaju, barem za sada, kažem, moram da se ogradim, ne znam kako će biti u budućnosti. Neka iskustva zanimljiva, mogu da možda najbolje da ispričam svoje sopstveno iskustvo. Ja sam imao neki problem sa kičmom, povredu kičme, ništa ozbiljno, ali jako dugo bolelo i uporno, 1.5 dana. Spremao sam se da odem kod lekara, iskreno nešto ne volim da idem, ali i kada sam prvi put sebi uspešno uradio rekonektivno isceljivanje, radio sam ga uveče kada sam legao da spavam, tako mi je najviše prijelo, uradio sam i zaspao sam u toku isceljivanja, u toku seansa, tako da nazovem. I kada sam se ujutro probudio, bola nije bilo, mislim, meni je prvo bilo onako, bio sam iznenađen, pa sam mislio da je to trenutno stanje, onako, ajde da vidimo kako će da bude tokom dana, međutim ne, taj bol mi se više nikad nije vratio, stvarno sam bio oduševljen tom prilikom. To je moje sopstveno iskustvo. Sad, ne bi sad izvolio nikog posebno, možda se neko prepozna od klijenata, malo mi je neprijatno, ali eto bilo, svi ljudi generalno kažu da se jako dobro osjećaju nakon rekonektivnog isceljivanja. Oni dođu možda sa nekim svojim razlogom, eto imaju neko nepoželjno stanje, neko oboljenje, pa dođu iz tog razloga da vide šta će sa tim da se desi. Međutim, svi klijenti prijavljuju da se mnogo bolje osjećaju, da su u mnogo boljem duševnom stanju, ako mogu tako da kažem, da se izrazim. I nakon seansa, na primjer, mnogi mi prijave istu stvar, da se osjećaju kao da su se odspavali i čitava 2 ili 3 sata, da je to jako opuštajuće i prijatno. I sjećam se, jedan momak mi je rekao, njega moram da pomenem, rekao mi je da se odavno nije osetio takvo blaženstvo, tako mi je odgovorio. Moguće da će se prepozna, pozdrav ovom prilikom. To mi se jako sviđalo, ta izjava. To je to, sad mogu kažem da iznesem i neka konkretna, ali ajde ne bih baš, možda nije uputno. Hvala lepo. Pa sad približavamo se polako kraju emisije. Ako još gledaoci imaju neka pitanja, slobodno mogu da postave preko četa. Ili Vladimire, šta je ono što nismo pitali, a vi bi želeli još da kažete o rekonektivnom isceljivanju?
mogu da kažem, nismo pomenuli, pošto ime je rekonekcija, znači ponovo se povezati, konekcija ili konektovanje, povezivanje. To nisam rekao sa čime se mi to povezujemo. Verovatno to interesuje ljudi. Povezujemo se sa samim sobom prvenstveno, sa svojim duhovnom komponentom, onim što nas čini duhovnim bićima tokom ovog fizičkog, materijalnog života. Povezujemo se sa većom celinom, to je jako bitno. Povezujemo se sa većom celinom, generalno mi smo po prirodi povezani sa većom celinom, međutim, mi nismo osvestili to. Na taj način se povezujemo sa tom celinom i bivamo svesni, ono što je najbitnije. Mi bivamo svesni toga i živimo, dišemo zajedno sa tom većom celinom. Eto, to nisam rekao i to se možda više odražava, možda više i primeti u rekonekciji. Eto i prilike da pojasnim koja je razlika između rekonektivnog isceljivanja i rekonekcije, odnosno lične rekonekcije. Kao što sam rekao, kod rekonektivnog isceljivanja sama energija vodi praktičara, dok se rekonekcija, odnosno lična rekonekcija radi drugačije sa drugačijom namerom, radi se ciljano, ima za cilj nešto drugo, ne isceljivanje, već rekonektovanje. Sada, kako da se to sad najbolje objasnim, ajde kažem, povezujemo, postoje tu sad neke linije, ne bih išao previše u detalje, ja sam praktično rekonektivnog isceljivanja, ne bih previše išao u detalje, međutim, eto, te linije energetske povezujemo sa linijama energetskim naše planete Zemlje i sa energetskim linijama čitavog univerzuma. To znači biti rekonektovan, odnosno ponovo se povezati. Sada, sa rekonekcijom dobijemo mnogo benefita, stvarno. Otklanjaju se dosta stvari, nepoželjnih stanja, mislim, mogu biti otklonjena iz naše podsvesti, na primjer strahovi, depresije, odnosi sa okolinom bivaju bolji, intuicija se pojačava i generalno šta se tu dešava sa našom životnom energijom. U kontaktu sa rekonektivnim energijama naša prana, naša životna energija biva oplemenjena, podiže se njena vibracija, podiže se njena frekvencija i samim tim okolnosti u životu mogu biti promenjene. Mogu da se privuku nove situacije, nove okolnosti u život, tako da je to jako dobro. Toliko u najkraćim crtama. Ja mislim da smo najbitnije sve rekli sad. Sigurno da smo nešto propustili, ima tu mnogo materijala za priču, ali mislim da smo srž pogodili. Odnosno, to je to otprilike. Ako imate još neko pitanje ili gledalci. Hvala lepo, Vladimire. Ja sam u međuvremenu stavila kontakt vaš da naši gledaoci vide i da mogu da se povežu sa vama. Znači, ako budu imali kasnije neka pitanja ili možda žele da se dogovore sa vama za neku seansu. Šta vi imate možda neku poruku našim gledaocima večeras? Poruka gledalcima, pa nađite svoj balans, pronađite svoj balans. Sad kako ćete, na koji način, da li sa nekom tehnikom ili drugačije, to nije bitno, ali svakako težite balansu, vratite se, to jest ja sada vratite se, ali vratimo se svi svom balansu, jer to je naše prirodno stanje. Jer sada ovaj savremeni život je takav da nas veoma brzo izbacuje iz balansa i odvojeni smo od same naše prirode. Mi smo sastavni deo prirode i ne bismo trebali da budemo odvojeni, međutim, takav je ovaj savremeni svet, u takvu poziciju nas je stavio da smo poprilično odvojeni od prirode. To je ono što želim da kažem ljudima. Pokušajte da pronađete svoj balans i pokušajte da nađete ono čime ćete se baviti, ono što će da vam donosi zadovoljstvo. Neće vam biti opterećenje kada trebate da radite, konkretno mislim na profesionalni posao. Nađite nešto
To nije lako svakako, ali možete vođeni svojim unutrašnjim osjećanjem, možete pronaći šta vas ispunjava. I krenite, težite u tom smeru, težite i u jednom trenutku ćete stvoriti okolnosti u svom životu da možete da krenete time da se bavite. Mislim, to neće moći preko noći svakako, ali to je ono što je bitno. Bavite se onim što vam donosi ispunjenost, balans, a samim tim i zdravlje. Kad radite nešto što ne prija, odnosno svi mi kad radimo nešto što nama ne prija, ako je to na duže staze, to može da ugrozi čak i naše zdravlje, bez obzira što to tako ne izgleda na prvi pogled. Ali uistinu je tako. Toliko. To je svakako odličan savjet i odlična poruka svim našim gledaocima. Hvala lijepo što ste bili tu sa nama, Vladimire, i podelili sa nama ovu izuzetno lepu priču po meni. Moram da priznam da je meni rekonekcija bila, da tako kažem, nepoznato polje, ali eto, baš se radujem što sam čula o rekonekciji i što ste bili ovde sa nama večeras. Hvala lepo našim gledaocima koji su nas slušali i gledali i ako budete još neko pitanje imali, ja mislim da je Vladimir više nego voljan da odgovori na pitanje. Hvala vam još jednom što ste bili ovde i prijatno svakome. Hvala svim gledalcima. Nadam se da vam je bilo prijatno i nadam se da sam uspio da odgovorim na sva vaša pitanja. I drago mi je da je i Žužani voditeljki naše bilo jako ugodno i da je prijela tema. Hvala još jednom svim. Svakako. Hvala lijepo, prijatno, laku noć. Prijatno, pozdrav.